Rajković! Brani Rajković prvi penal. Kao da nije bio siguran gde će šutirati. Rubin se dugo zaletao, još i zastao. Nadmudrio ga je Rajković. To prečka! Šesta serija. Sonjora pogađa okvir gola, a mislim da Rajković traži da izvede penal. Brani Steven. Brani Steven. Opet smo poravnati. Sedma serija. Sada Rajković mora da se koncentriše na odbranu. Mislim da je ovo levi bek. Rekueho. Brani Rajković! Brani Rajković! Zahvalan Veljković na ovome. Odbrana Rajkovića. Šutiraće za Amerikance Cameron Carter-Vickers. Promašio je Carter-Vickers. Osma serija. Da vidimo